Odluke školskih odbora pojedinih niških škola posljednjih mjeseci često su bila tema javnosti. Zbog neretko spornih rješenja reagovao je lokalni antikorupcijski forum, ali i odbor za imenovanje Niške skupštine. Gost emisije 15 minuta je Dejan Jovanović, predsjednik odbora za imenovanje. Gospodine Jovanoviću, dobrodošli u studio pre svega. Da li su školski odbori zaista toliko moćni da mogu da ne ispoštuju presude, ali i preporuke LAF-a, recimo? Pa vidite da u praksi ispada da je tako. Jer čak i pojedine sugestije koje dolaze iz Skupštine grada i ono što mi možemo u okviru naših ingerencija da radimo i da im sugerišemo, definitivno da direktori imaju preteran uticaj na te školske odbore. Školski odbori, kao što svi znamo, sastoje se od tri predstavnika zaposlenih, tri predstavnika roditelja i samo tri predstavnika koje imenuje lokalna samouprava kao osnivač te ustanove. A smatram da su prava osnivača ovim uveliko narušena. Jer za izbor direktora vam, na primjer, treba 5 glasova, što vi među ovih 6 imate u svakom momentu. A poznato je koliko svaki direktor u školi ima uticaja na roditelje, jer se radi o njihovoj deci i ocenama njihove dece, a i na zaposlene, jer su oni radnici škole. Jasno, dakle, neophodno je da prosto se taj neki odnos snaga u školskom odboru na neki način promeni kako bi se i taj uticaj direktora smanjio, pretpostavljam. Pa, definitivno, naročito u situaciji gde stranka iz koje ja dolazim je rekla da prihvata potpunu odgovornost, ovo nije u skladu sa tom našom dozom odgovornosti koju bi trebali da imamo pred građanima. Nije u pitanju to da mi postavljamo, ja mislim da ni jedan direktor nijedne škole nije član Srpske napredne stranke, ali je pitanje u tome da neki direktori koji su od 2012. na tim mestima i za koje je dokazano i koje imaju rešenje i od agencije i presude prekršajnih ili privrednih sudova, oni uporno ostaju na tim mestima jer uspevaju da izmanipulišu predstavnike roditelja i zaposlenih u školskom odboru. Da li je to, kako kažete, da izmanipulišu, da li je to manipulacija ili prosto neki drugi način oni sa tim članovima školskih odbora dogovore da oni izglasaju taj neki njihov interes, bilo koje da je, da li da ostanu na tom mestu ili da se ne usvoji neka presuda ili preporuka. Pa kako biste to drugačije nazvali ako ne manipulacija? Znači da direktor koji u stvari je rukovodilac utiče u toj meri na odluke organa školskog odbora koji je trebao da mu je nadređen, koji raspisuje konkurs za direktora i koji daje, u stvari to nije predlog ministarstvo daje samo saglasnost, nego ono prima direktora u stvari na konkurs. A meni ono na pamet sad pada, recimo, kad su ova tri člana iz redova roditelja, dakle tri roditelja, u školskom odboru, da je to možda i neki strah, jer prosto deca im su u toj školi, pohađaju tu školu i sad prosto ne žele da se zamere direktor, jer to može da ima neke posljedice na dole i na nastavnike, da oni možda imaju loše ocene ili loše prođu u toj školi. To je jedno, a drugo, ne znam da li imate dete, pa verovatno niste prisustvovali izboru predstavnika u školskom odboru iz redova saveta roditelja. Obavezno tom izboru prisustvuje direktor, i tu obavezno on, tako reći, diriguje tim izborom. Tako da tu može da se računa da definitivno on tu stavlja svoje sigurne ljude. Prisustvovao sam sednicama odbora za imenovanja. Kada odbor za imenovanja predlaže članove školskih odbora, pretpostavljam da su to ljudi, vi ne odlučujete o svim tim članovima, dakle svih 9 članova školskog odbora, već predlažete samo ovih troje koji su iz grada. Ili kako? Ne, ovlašćeni predlagač za tri člana koje predlaže lokalna samouprava su političke partije koje su na vlasti, koje čine vladajuću koaliciju u Nišu. Ovlašćeni predlagač za tri člana, tri predstavnika roditelja je Savet roditelja. Ovlašćeni predlagač, odboru za imenovanja ponovo, za tri predstavnika zaposlenih je kolektiv. Na osnovu svega toga mi to dostavljamo Skupštini grada. Formalno, jeste to predlog odbora za imenovanje Skupštini grada, ali mi nemamo nikakav način da izaberemo bilo koga drugog osim onoga koga nam predloži kolektiv ili savet roditelja. Dakle, sva imena svih članova odbora prođu, školskih odbora prođu i odbor za imenovanje? Obavezno prođu odbor za imenovanje, jer je formalno osnivač Skupština grada i Skupština grada mora da izglasa i donese tu odluku. Da li je moguće da se tu recimo nekako redukuju, da se malo konkretnije sagledaju ti ljudi, da možda se i odbor za imenovanja
više uključi u izbor, u sam izbor, bez obzira da li su to predstavnici škole, da li su to predstavnici roditelja, da se sagledaju ko su ti ljudi, da li su već bili u školskim odborima ranije sa tim direktorom ili su sad možda neka nova imena, kako tu stoje stvari? U redovnoj proceduri nemamo nikakvu mogućnost, jer nikako ne možemo da ulazimo u motive i u kadrovska rešenja ovlašćenih predlagača. To bi bilo isto kao da, ne znam, politička partija neka, URS, na primjer, dostavi njihov predlog, a odbor za imenovanje da kaže, ne može taj. Ovo, ne postoji takva praksa da se ulazi u kadrovska rešenja ovlašćenih predlagača, ali, na primjer, u slučaju škole Sreten Mladenović Mika, postoji praksa da, pošto je prethodni školski odbor, predstavnici zaposlenih i predstavnici roditelja, su doneli pogrešnu odluku, a to je da ne postoji nikakva krivica škole, ne postoji nikakva krivica direktorke, da je škola preduzela sve potrebne mere i procedure da zaštiti onog učenika u onom slučaju koji neprijatno mi je da spominjem samo o čemu se radi, ali svi znamo. U ovom slučaju smo mi tražili da se izaberu novi članovi koji neće biti ti koji su doneli pogrešnu odluku. Upravo zbog toga je pitam, jer imamo situaciju baš u toj školi da je predsjednica školskog odbora sada direktorka, je li tako? To je malo paradoksalna situacija. Tako je. Ona je kao predsjednica školskog odbora, znači, rukovodila time da školski odbor donese odluku da prethodna direktorka nije kriva, a onda je dala ostavku i nije više u školskom odboru, nego je sada direktorka škole. Iz ovoga što smo do sada razgovarali, nekako se stiče utisak da je moje prvo pitanje možda bilo pogrešno. Ja sam pitao da li su moćni školski odbori, a ispada da su zapravo moćni direktori. Moćni su direktori i oni uspešno manipulišu školskim odborima, jer u tim školskim odborima, pa šta je to, znači uzmete nekog predstavnika, zaposleni već znaju da moraju da budu poslušni, tu se izvrši pritisak na neki način, možda se zaposli neki pomoćni radnik ili tako nekako, jer njima je data ta vlast da oni mogu da preterano mnogo vlasti imaju u ovom slučaju. Zbog toga je i ovaj predlog lokalnog antikorupcijskog foruma da se ovlašćenja osnivača, to jest jedinice lokalne samouprave, uveliko pojačaju. Sad o konkretnim rešenjima možemo da pregovaramo da li će to biti da osnivač imenuje 5, a roditelji zaposleni po 2, tako da ovih 5 predstavnika osnivača imaju većinu, ali prenesite to sad na polje privrede. Da ste vi vlasnik privatnog preduzeća, vlasnik 100% privatnog preduzeća, a da imate 30% odlučivanja u tom privatnom preduzeću. To niko ne bi dozvolio sebi. Jasno. Pomenuli ste lokalni antikorupcijski forum, oni su predložili izmenu seta zakona, ali šta je potrebno, verovatno je potrebno da se to u Narodnoj skupštini ti zakoni izmene, je li tako? Pa, lokalni antikorupcijski forum, ja mislim da njihov ugled u sklopu cele nacionalne strategije, ovaj Niški lokalni antikorupcijski forum, sve više i više raste. I mislim da će oni imati sve više i više uticaja, pored, znači, javnog mnjenja i ovoga što, o čemu vi pričate, o čemu vi pišete na portalu svaki dan. Mislim da će oni sve više postajati bitan faktor u tim nekim odlučivanjima. I mislim da će nova vlada morati da dobro posluša ono šta dolazi iz raznih lokalnih antikorupcijskih foruma, naročito ako dobro rade kao što radi ovaj Niški. Dakle, ali konkretno u ovoj situaciji zaista je potrebno tako. Dakle, procedura je takva da ti zakoni moraju da prođu Narodnu skupštinu i vladu da bi se izmenili. Tako je, to je deo zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja i u sklopu samog tog zakona koji meni stvarno je nekako pisan, ne znam, ili je pisan sa lošom namerom ili je loše pisan. Pitam prosto jer sada imamo situaciju da je evo poslednja sednica odbora za imenovanje bila i tu su razrešeni malte ne svi školski odbori jer im ističe mandat 1. juna. Nisu razrešeni, mi nikog ne možemo da razrešimo dok nemamo novi predlog. Tako da je pokrenuta procedura da se izaberu novi predstavnici roditelja i zaposlenih, političke partije će, ovlašćeni predlagači će dostaviti svoja 3 predloga i onda ćemo to, trebalo bi na idućoj skupštini, ne ovoj koje ide, nego pre kraja juna, da imenujemo nove školske odbore. Ali cela ta procedura će biti u skladu sa postojećim zakonima. Dakle, pošto nemamo još uvek ni vladu, ni konstituisan čak parlament na državnom nivou, proces je dug dok se ti zakoni izmenjuju, koliko se uopšte izmenjuju. Dakle, i ovi školski odbori koji se usvoje posle 1. juna, dakle, kad se nastavi novi mandat, to će biti po postojećim zakonima i po postojećim regulativama. Tako je, ali bilo bi dobro da lokalni antikorupcijski forum u delu te svoje inicijative predloži da se u prelaznim i završnim odredbama te izmene zakona stavi, na primjer, da su sve škole dužne da se usaglase sa novim zakonom u roku od toliko i toliko. Onda bismo mi pristupili izboru novih članova,
u tom roku koji nam daje zakon i izabrali nove predstavnike lokalne samouprave i normalno nove predstavnike roditelja i zaposlenih, s tim što bi bilo dobro da lokalna samouprava ima većinu. Jer pazite, direktora niko ne kažnjava na izborima. Članove školskog odbora niko ne kažnjava na izborima. Oni, nikad kod vas nije bio ovde u emisiji neki član školskog odbora, niti ste dolazili, niti je dolazio na prve strane tamo da oko prozivanja i sve. A nosioci vlasti, iako smo nosioci odgovornosti, ja moram da crvenim, što kaže naš narod, tuđ sram sramujemo. Slažem se, ali opet s druge strane, vi ste to pomenuli malo pre u jednom vašem odgovoru, i direktori su predstavnici političkih partija. Dakle, i oni su tu, da li su na predlog političke partije ili su samo članovi, pa su, u neku ruku da kažem, podobni da vrše tu funkciju, ali oni su tu kao predstavnici političkih partija. Pa tako je bilo 2000. godine ili od 2000. do 2002. godine, a nakon toga, ja mislim da čak i u periodima kad Demokratska stranka, na primjer, nije bila na vlasti u Nišu, mnogi direktori iz Demokratske stranke su ostali. Dakle, imamo i s jedne strane da je potrebno da lokalna samouprava preuzme veću odgovornost, ali čini mi se da bi možda bio dobar potez i da politika potpuno izađe makar iz tog sektora iz obrazovanja. Bilo bi najbolje da politika izađe kompletno iz sektora obrazovanja, ali za sad ja ne vidim konkretan način kako bismo mogli da utvrdimo kriterijume na osnovu koga bi se sprečilo ovo što se sad dešava. Da se vratim malo na rad odbora za imenovanja. Pomenuli smo da su na poslednjoj sednici pokrenuti postupci za izbor novih školskih odbora u većini škola, ali na dnevnom redu bila je osnovna škola, tačnije školski odbor u osnovnoj školi Sveti Mladenović Mika zbog tog nemilog događaja. Čini mi se da je taj slučaj koliko toliko skoro zatvoren. Znači, i od strane sudstva je to pri kraju i donete su presude i druga je direktorka. Da li odbor za imenovanje možda reagovao kasno? Mi smo reagovali odmah čim smo dobili presudu, a presudu smo dobili tako što je roditelj doneo presudu odbor za imenovanje, tražio sastanak i doneo nam tu presudu. Čim smo imali saznanje o tome šta se desilo, reagovali smo u ovom sastavu. Sad, što se tiče prethodnog saziva odbora za imenovanja, to je tačno. Prethodni odbor za imenovanje je to dobio krajem 2011. godine, ali zbog one predizborne frke i sve predizbornih radnji nije se sastajao ni odbor za imenovanje, ni Skupština grada, tako da je to čekalo evo koliko vremena. I dobio epilog tek sad. Da li će toliko čekati i situacija u osnovnoj školi Sveti Sava, gde imamo slučaj da je direktor zaposlio svog brata, da je tu stiglo i rešenje Agencije za borbu protiv korupcije za zloupotrebu službenog položaja, a opet školski odbor ga je predložio da bude direktor i dalje. Kako će reagovati i kada odbor za imenovanje? Momentalno ćemo reagovati na prvoj sednici, tako da mi jedino čekamo da se završi ovaj drugostepeni postupak. Jer direktor osnovne škole Sveti Sava se žalio na rešenje Agencije za borbu protiv korupcije. Ja sam ih kontaktirao, oni su rekli da svaki dan se očekuje ovih dana da bude gotovi taj drugostepeni postupak. Čim budemo imali drugostepeno rešenje na koje više faktički ne može da se uloži žalba, mi ćemo da, to će biti dnevni red na sednici odbora za imenovanja i vidjet ćemo koje ćemo mere da preduzmemo, jer odbor za imenovanja, opet, on nema nikakav uticanja direktora. Mi možemo samo da razrešimo školski odbor koji je doneo pogrešnu odluku, odnosno izabrao direktora koji je protiv koga je agencija donela rešenje. Ukoliko drugostepena odluka Agencije za borbu protiv korupcije bude u nekom skorijem periodu, možemo dakle da očekujemo da već na prvoj sednici Skupštine grada imamo i tu tačku dnevnog reda. Ja imam obećanje da će to biti do kraja ove nedelje, da će biti vrlo brzo i da će me odmah obavestiti čim bude gotovo drugostepeno. Meni je bitno da to bude pre 8. aprila, zato što je to zadnji rok da držim sednicu odbora za imenovanja po redovnom postupku, ako je Skupština bude zakazana 14. aprila, kao što imamo informacije. Ali mi sad imamo i u osnovnoj školi, imamo situaciju da je u osnovnoj školi Sveti Sava pokrenut taj postupak za razrešenje aktualnog školskog odbora i za imenovanje novog, kao i u ostalim školama. To je nezgodno. Sad bi ja, znači, trebao da povlačim moju inicijativu da se izaberu novi i da raspustim školski odbor i da naložim da se izabere novi, a već smo u postupku izbora. Tako da, verovatno ćemo tražiti neko drugo rešenje za sređivanje situacije u školi Sveti Sava, ali verujte, ne, mi nećemo ostati, ni u kom slučaju. Jasno. A da li moguće da se možda sad, prilikom ovog redovnog postupka izbora školskog odbora osnovne škole Sveti Sava, izaberu neki drugi ljudi, da se u redovnom postupku prosto promene članovi školskog odbora? Pa mi možemo samo da imamo primedbu ako budu izabrani isti ti članovi koji su bili i prošli put.
i pokušat ćemo da vratimo, ako dođu isti članovi, da vratimo ponovo ovlašćenim predlagačima na predlaganje, ali kažem opet, tu je jako je sužen manevarski prostor nas kao odbora za imenovanje i cele Skupštine grada. Hvala vam na gostovanju. U svako doba, hvala vam. Moje ime je Aleksandar Stanko, vi ste gledali emisiju 15 minuta. Prijatno.